Dobro vam došli, dragi gledalci, u novu epizodu igranja na internetu. Ovog puta ćemo probati da zovemo nekog na 3+2. Evo, odmah imamo protivnika. Starship 2300, ajde malo je 4 potez. Francuska, probat ćemo konj D2. I on igra najbolji potez C5, koji vjerojatno daje potpuno izjednačenje crnom. Obično ovdje igraju konj C6, da možda i konj F6. Da, sad može da izmeni lovca ili ne. I beli obično udara ovaj centar, pošto crni ima veoma jak centar. Beli ovako pokušava da malo razruši taj centar. Probat ćemo da mu napravimo ovdje jednog slavog pešaka na D5. I da onda polako završimo razvoj. Ovo možemo jedan šah, da mu ne damo da... Dobro, sad može da rokira, mada ako još jedan šah, on će i konj D7, ili tako? I možda bi mogao da igram konj D4. Dobro, u ovom slučaju smo mu pokvarili rokadu i dovoljno je. Sad završavamo razvoj. I malo je, on ima diskoordinaciju figure i probat ćemo da mu napadnemo. Problem je što ovaj top sad ne igra. A ne može baš jednostavno da vrati recimo s G6 ili onda ćemo LH6 i tako, tu su neki problemi. Da, ovo je solidan potez, lovca stavlja, ovaj konja stavlja, ali mi ćemo samo da završavamo razvoj. Završavamo razvoj, hoćemo topove da ubacimo. On želi da mi pojede na H2, nećemo mu to dopustiti. Lovac ode na H5, ali sada ima problema sa ovim odbranom pešaka na D5, može da igra top D8 sa idejom LH2, taktički da odbrani tog pešaka, ali igrat ću top AC1, drugi top na liniju i probati da dalje napadam D5 pešaka. Da, kao što sam rekao, ovako taktički brani top na liniju. I probat ćemo da napadnemo još jednom tog pešaka. Na D5 sad već nije lako da ga odbrani drugi put. Može da uzme na F3 pa da proba dama E5, ali ja ću samo s G3 da se odbranim tu. I kažem, glavni problem crnog je što mu ovaj top na H8 ne igra. Ne znam kako da dođe do neke značajnije kontra igre ovdje crni. Aha, proba da brani ovog pešaka ipak. Mogu bi da oteram ovoga sa G4, ali mi se ni ne slabi tako pozicija. Dobro, ajde igrat ću top E1 ipak. Razvežem malo ovog mog lovca. Kralj G8. Čudan potez. Sad bih mogao da igram možda lovac D4. Napadnem ovog skakača koji brani tu tačku. Mogu sam možda i lovac G5, ne znam. Mada ovako lovac niša nijednog pešaka potencijalno tamo na A7. Uđe u završnicu. Mislim da je beli bolji jer baš zbog toga što sve vreme govorim ovaj top ne igra, ima neke slabosti. On može sad meni da pokvari ovdje dama E2, top E2 i da uzme na F3, ali to mu baš neće mnogo pomoći, mislim. Sad treba da nekako završi H5 ili H6 da završi razvoj, ali mogu da uzem i tamo na A7 i ovdje na daminom krilu imam dva slobodna pešaka koji idu u damu. Ovaj potez baš i ne razumem, osim što mi je napao topa. On možda hoće top H6, pa ajde uzet ću ovog pešaka. Top H6, top G6. Da, ali na ovo sada napadam ovoga pešaka na D4 i nije lako baš da ga brani. Može da igra top C8. Ovako. Dobro, mi ćemo lovac B5.
Mogu i top c2. Ali onda može da brani ovoga. Aha, on želi verovatno tamo da prebaci skakača na d5 ako igram lovac b5 i top g6 da odigram. To mu je neka ideja. Dobro, onda ćemo igrati ovako top c2. Da ovaj lovac ipak kontroliše malo skakača. Ako igra l5, igrao bih f4. Zamenit ću ovog jednog duplog za ovaj. Sad sam uništio njegov napadački potencijal. Ovdje imam dva slobodna pešaka, pogotovo ja pešak je opasan jer ovaj lovac kontroliše ova polja. Mislim da je pozicija. Možda proba da čuva možda više figura, da proba neki eventualno napad, ali nema ovdje baš odbrane, samo guramo ovog pešaka u damu. Čak i s raznobojnim lovcima mislim da je ovo isto dobijena pozicija, ali mogu bi da čuvam i taj lovački par. Sad pretimo možda L6, pa ovaj lovac je ugrožen. Prosto guramo A pešaka u damu. I to je to. Da, on sada neće da mi dozvoli da guram, ali polako. Nije sprečio mi kao direktno guranje. Sad mi je napojio ovog pešaka, ali možemo da igramo završnicu i guramo opet napred ove slobodne pešake bez ikakve kontre igre. Jedina njegova šansa je bila da mi da mat, ali to je nemoguće sa ovako malim materijalom. Tako da može da igra to b6 sad. Ovaj potez, ali ne vidim. Mogu i da branim tog pešaka naravno, ali ako gurnem. Dobro, ajde, branit ćemo ga. Sad je top malo i zarobljen i prosto guramo do a7. Do a7, a onda sledi guranje drugog pešaka. Daćem jedan šah ovde. Možemo i to da možda probamo sprečimo. Hoće da šah pa da ide tamo, mada kažem jednostavno guram. Sada b5 pešaka. B pešaka dalje u damu i nema odbrane. Dobro, ajmo novu partiju. Ovdje je vreme da se zaustavi otpor. Zaista ne razumemo ovo baš malo besmisleno. Igranje bez ikakve ideje, možda revanš, mada bolje bi bilo s nekim drugim protivnikom. Dobro, idemo na novog protivnika, 3+2, nekog malo boljeg, potpuno istim rejtingom. Ajde opet E4 da probamo malo, ovo nismo igrali odavno, E4. Španka, evo u čast našeg druga Šolaka jednu varijantu izmene. Rokada, L6. Da, ovo je interesantan način da se brani daje ovog pešaka. Ajde, uzet ćemo ga ovako. I konj G5 i probati da napravimo. Ova pozicija po teoriji je jednaka. Iako ima ovog slabog pešaka jer crni kao ima dovoljnu kontra igru, ali meni se čini da je beli ipak ovdje malo bolji, zahvaljujući ovoj slabijoj strukturi. Sada su neke njegove šanse da stavit ćemo u konja na E4, verovatno. Da mi napadne kralja. Da, opozicija je dobra u stvari, on ide konjem na D5, ovog pešaka će da brani. Ovo možda nije trebalo. Konj D5. Žrtvovat će. Pa će konj G4 nešto da igra, da? Da, mislim da moram da uzem, ako hoću na nešto da igram, da moram da jedem ovog pešaka. Da, ima neku inicijativu sad, zaista. Konj G4 i tako dalje. Hajde probat ćemo H3 da ne damo tom konju dođe na G4, on će to P8, dama C4.
ne znam, da, ček. Nisam baš prezadovoljan pozicijom, ali valjda ćemo se odbraniti od ovih njegovih ovim topom. Drugog topa čuva za nešto drugo. Dobro, sad možda može damu da proba da dovede na e5 i da mi tamo zapreti mat, pa da malo proba da me oslabi. Na ovoj strani nekad moram da pazim čak na b5, ne odmah, jer mogu da uzem na c6, ali recimo ako bih hteo da igram lovac f4, da probam da izmenim te figure, moram da pazim na b5 motiv. I možda gubim figuru, da. Se dosta zamislio kako da nastavi ovde, možda konj h5, op f8 sa idejom da stavi konja na e4. Da, dama f5, ovo mu je ideja da stavi damu na e5, to smo već pomenuli. Ali ja ću samo da igram ovo sa idejom top e1, na dama e5 ću da igram f4. Ovdje ako promenim topa, morat ću da uzmem lovcem, da, to je malo problematično, mada trebalo bi da menjam figure. Ako uzmem topom, on će da odskoči skakačem i preti mi... Gde će da odskoči? Konj g4, možda imam konj e4 dovoljno da se odbranim. Da, to je malo oštar potez, ali bolje bi bilo ako mogu ikako da odigram ovako. I sada na neki odskok da stavim konja na e4. Malo izgleda sumnjivo, iskreno, ali... Ako dama g4, dama f2 uzet će mi ovog pešaka na kraju, čak mi je kralj malo u matu. A sad na konje 4 ima konje f2, no, to je smislio. Konj d6 i možda neku žrtvu. Dobro, ja mislim da moram da igram ovako nekako. Skakač e4, skakač f2. I preti mi neku razarajuću žrtvu na h3, no. Ja bih da uzem na d6, pa da onda igram potez dama h4, valjda. I ovaj konj nema poteza, to je malo problem za njega. Dama h4. Ako odmah... A, možda odmah konj h3 sa remijem. Konj h3, kralj h2. Da, verovatno je to dovoljno. I sam onda uzmem cd6 i ako uzmem gh, uvijek ima taj večni šah. Da, ovo je problem ako hoću da igram dalje na pobedu. Gh, dama f2 i remi. Da li imam pravo da igram na pobedu ovo dalje ili se zadovoljim kralj h2, cd, dama d4. Ajde, igrat ćemo na pobedu, mada mi ne izgleda baš to. Na cd ću da uzem dama d4, sad pretim da uzem na d6. Malo sam pokrio ovo polje, možda pretim sad uzem i gh. Mada na gh3 još uvijek može dama f2. To mi baš nije... Mislio sam da pretim da uzem sad gh, ali na dama f2 i vraća figuru, ali mi visi lovac. Možda na d5 mogu lovac e3 da igram i da probam tamo da se zavučem. Eventualno da ga napadnem. Aha, on da igrao je potez, preti konj g4. Prilično gadno. Dama d6 ga ne uzbuđuje previše. Dobro, moram to da jedem. Igrat ćemo kraljem ovde. Na dama h5, ne može da igra dama h5 jer ne može se odvojiti od ovog topa, mora uvijek neko da brani. Konj g4 da se odpreti ponovo na ovom polju, ali... Aha, ako igram dama d4,
Da, kako da branim ovaj tačku F2, nego tako da dama H5, ajde probat ćemo ovo, i na dama H5, LF4. Dosta opasna situacija. Vreme nam je na izmaku, njemu pogotovo. Aha, ne smijem to, vidiš, dobar potez je odigrao, ne mogu skoro da pomerim ništa, ja imam ovaj... Wow, na kraju ima dama F1. Uf, šta igrati. Teška pozicija. Probamo ovog topa da mu sklonimo odavde. I pala mu je zastavica. Da, pozicija je potpuno neizvesna. Ajde probamo revanš. S ovim protivnikom neće ni on. Dobro, ajde probamo još jednu partiju. Sa nekim novim, ponovo isti rating, nevjerovatno, svi imaju isti rating, 2327. Morat ćemo malo brže da igramo, to je tajna uspeha. Dobro. Zatvorena Sicilijanka, okej. Da, na ovo on hoće lovac H6 kad ja razvijem konja, pa bi ja mogao da igram ovako, ne dopuštajući mu to. Sad već može i da se razvija, možda mogu da probam. Ajde, sad ćemo da ga pustimo da odigra LH6. Što smo mu malo konja otrli, mada taj konj će se vratiti posle, da, recimo, treba da igra LH6. Nisam baš najbolje odigrao, da. Sad treba da igra konje 3 i to konja će da vrati u igru vrlo brzo. Aha, čak može i ovako. I sada želi da... Dobro, razvit ću ovog lovca ovde. Pretim da osvojim DC ne valja mu, D5 može da igra, ali nije to nešto naročito opasno za mene. Na ovo uzet ćemo to da otvorimo B liniju i na ovaj potez dama 5. Sad je malo uvezan, nije imao lako da odigra neki potez, recimo da pretim CD4. Da, ovo uvijek može, ali sada uzmem tu i skočim konjem na E5. Imam jako dobro polja. C4, D3, ovo mu je uvezan. Konj, malo su konji neaktivni, da, konje 3 će možda da igra. Na konje 3 možda mogu i da mu uzmem pešaka, jer na E2 uništim konja i uzem na C3. A inače pretim neki, ovaj konj mi je malo pasivan, da. Da li smem da jedem ovoga ili će tu nešto da me napadne? L2, dama C3, F4, dama D3, dama E1, konj negde. Ajde, dobro, uzit ćemo ovog pešaka. U stvari mogu i to B2 da igram, da, to je dobra ideja. Dama C3 na F4, top B2. Da. Čemu on razmišlja sada? Top B2, da ako igra top C1 čak isto mogu da igram top B2 i da pređemo u neku završnicu, da imam pešaka više. Ovaj konj lepo ograničava u damu, ona nema nikakvih polja, da, top C1, top B2, top C3, top A2, top E2 i on će top... Da, tamo ima neku aktivnost možda, ali... Mogu da igram i dama D3, da, dama D3 isto dobar potez, da, pa onda to B2 verovatno. Ajde, tako ćemo. Da, možda bolje bilo odmah ući u završnicu. Dama je 1 i možem damom na A5 da idem. Ja ću, znači, na dama 1 to B2 sam planirao. Sad idem dama D2 isto da promenim te... Aha, nekad može F4, konj C4 na kraju da mi odigra. To je malo nezgodno.
Ne znam šta će sad da radi. Top D1 možda. Na ovo imam top E2, to je problem. Top E2 i mora da igra dama C3, ali nakon top E3 gubi figuru. Faktički ovde ovo ipak ne prolazi. Na dama C3 jedini potez, top E3 i ostaje bez figura, a inače pretim da pojedem. Ako uzme ovde, uzimam tamo i ostajem stopom više. Na ovo jedem ovako, isto figura više. Dobro, eto to bi bilo u ovoj porciji igranja, da tako kažemo. Vidimo se u nekim narednim epizodama.